Jedna od osnovnih stvari kojom te uči Kur'an, i to je život kroz Kur'an, da budeš ustrajan, da ne odustaješ kad naiđeš na prepreke, da ideš, što kažu, glavom kroz zid, ali da ostvariš svoj cilj. I znaš koliko će to tebi valjati u životu? Koliko će tebe to da odgoji? Sama ta stvar, samo to da uzmeš, to je dijelić iz one blagodati Kur'ana, ali da to uzmeš, da budeš ustrajan i ustrajna kad nešto želiš i da radiš na tome dok god to ne ostvariš. Znaš šta ti možeš samo sa tom stvari uz Allahovu pomoć ostvariti u svom životu? Nema projekta koji ti uz Božju pomoć nećeš ostvariti. Bićeš uspješan i u porodičnom životu, poslovnom životu, na fakultetu, jer nama je završna godina fakulteta i profesor kaže, vi mislite da fakultet veli završavaju pametni? Nije. Završavaju ustrajni. On je treća godina, osmu godinu. Osmu godinu on je treća godina. Ali on će njega završiti. Makar poginuo. A ja ću ga završiti. A s druge strane, neko naiđe na prvu prepreku. Nisam ja za toga. Joj, to je teško, baš. Joj, nije ovo za mene. I onda počne nešto drugo. Hajde probat ću nešto drugo. I opet prva prepreka. Joj, nije ovo za mene. Imamo tu situaciju, to se prenese na život. Upoznaš prijatelja. Prva prepreka. Joj, nije on za mene. Udaju se, oženije se. Prva prepreka. Joj, nije ovo za mene. Prerano se udala. Pogriješila sam, nisam ga znala. Prerano sam se oženio. Viđaj ti našto je to nalik. Trebamo mi to odmah prekinti. Razvali, završi. Jer danas, to sam primijetio kod dosta omladine, mi hoćemo stvari preko noći. Jer mi sve dobijamo preko noći. Ono, bukvalno. Od interneta. Da odmah dobijaš, objaviš sliku, objaviš, dobijaš lajkove, statuse, pohvale. Odmah, kad nešto ti naupadne, da jedeš odmah, majka donosi, nešto se pije, daj odmah. Hoću odmah auto, hoću odmah ovo, hoću odmah uspjeh u životu. Mi nismo navikli da čekaš da nešto ostvariš. A to ne prolazi u sferi ljudskih odnosa, u sferi života, u sferi Kur'ana, da ti preko noći postaneš neko i nešto. Mi trebamo pričati, razgovarati, graditi ljude, i graditi veze, i graditi brak, i graditi naše prijateljstva, i to treba vrijeme, i treba truda, a mi navikli sve na dugme. I to je pravi problem.